Možda je Vlada Kuzmanović pomislio da ćemo se uvijek čekati i završi ova pesma, ali neće. Mi se okrenula muzika pa ne prestaje. Da, da, da. Hvala na pozivu. Dobrodošao. Hvala ti na pozivu, kad već Kontić nije tu. Da. Drago mi je da sam ovde i pred emisiju sam i rekao da je moje prvo gostovanje daleke, ja mislim 92. ili 3. bilo upravo na Radio S. Jedina razlika je što je bilo u CK, je li tako? Da. Tamo su bile prostorije u onom starom CK. Posle da, je renoviran malo. To si kod mog kolege radio, ja tad nisam bio na S-u, bio sam mnogo mlad, čak sam bio i školarac. Ali da, tako? Da. Ali smo sarađivali dugo, boga mi, celu tvoju karijeru sam ispratio. Neko bi rekao, nažalost, ja kažem na sreću, jer stvarno je bila duga i interesantna, zanimljiva, živopisna, sliko obožavao sam da radim i pošto sam ja u to vreme pratio nešto i Beobanku kad si došao iz Zvezde, bio sam srećan, rekao, konačno imaš s nekim i da pričava, da nije Darko Rusov, ništa negativno, bio onako strog, bre, nismo baš mnogi da izađemo pred njega tako, pa nešto kao da pametimo, pa košarka, pa pitanja, ti si bio tipičan, totalno dobar lik. Meni su mnogi novinari, pa uključujući vjerojatno i tebe, znali da kažu hvala ti posle komentara za utakmicu, zato što nema onih potpitanja beskonačno. A ne, i dobro je što ne moram mnogo da pametim oko naslova, imam ga, znaš, kao pričaš i kao da evo ga naslov. Tu je sve da, tu. Tu je sve. Pa dobro, mislim, ti si sa Darkom Rusovom sarađivao i posle toga, tako da ja sad da ga hvalim. Da, nije, imali smo zaista ovako jednu vrlo interesantnu, ne toliko možda uspešnu, jer u toj Patri smo bili posljednji put i napravili smo, evo da krenemo od toga, to je vrlo jedan interesantan detalj koji ljudi možda i ne znaju. Da ste izbacili Panatiniku iz skupa. Viš da znamo. Da, mali broj ljudi onda. I imali smo tu nesreću da smo strašno loše otvorili tu sezonu. Od 5 utakmica 3 smo izgubili na produžetke. To za Darka u tom momentu i u njegovom sistemu vrednosti je predstavljalo veliki udarac i nije želeo da ostane u klubu u kojem imao 5 poraza. A klub je inače formiran da ostane u ligi, čisto da napravimo... Jest, ali način na koji smo izgubili i činjenica da to niko nije očekivao posle utakmica koje smo odigrali, zaista su se sve poklopile da budu velika onako nesreća. On je otišao, na moju veliku žalost, pokazao jednu, sada već pitanje da li to postoji u savremenom sportu, pokazao je neki svoj ponos i dostojanstvo i možda je on onako posebno Mohikanac što se toga tiče, jer sve izjave koje sam pratio, naročito u posljednjih par godina, na katastrofalne rezultate treneri više ne reaguju. Da. Prosto doslo je dotle da je samo pitanje kako izvući taj finansijski deo ugovora i to je to. Za kraj ovog segmenta, Mimić se nervira, ja moram da ti poželim dobrodošću u naš posao, čisto je to onako. A, hvala, da, misliš povod ovoga što sam... Trudno konstantski, da. Jako, jako prijatna stvar, mislim da mi po reakcijama ljudi vidim da su zadovoljni, da to dobro izgleda. Trudim se da budem kao i uvek objektivan i da kažem ono što mislim i deluje da su prošle godine i Partizanovi, oni pravi navijači, ove godine Zvezdini nemaju nekih naročitih zamjerki. Pa da, nemam ni ja, ne verujem da imaju naši slušalci. Hleb novinarski je sa 7 kora, nadam se da uživaš u njemu, a da ću živati ovdje kod mene, ali prvo muzika. Da, tako su pevali te 98. godine, moja si titula Zvezdi, Kuzma i njegovi saigrači, to je ispostavila se posljednja titula koja je Zvezda osvojila. Evo, nadaju se Zvezdaši svake godine biti to je ta, to je ova, međutim, nažalost po njih još uvijek ništa od toga i moraju da sećaju te generacije pa se nešto okupljali. Sad kad nakon pričamo, nije to toliko daleko bilo, ali i nije da baš da je blizu. Prilično je daleko kad sve onako pogledaš šta je sve prošlo od tog momenta, ali interesantna je još jedna stvar. Ja sam posljednji sa Zvezdom, to je moja generacija, a posljednji sam i pre Partizana sa Budućnosti, tako da sam dva puta posljednji i to će valjda biti poremećeno u nekom momentu. Ti imaš tri onda ukupno, tako? Dve sa Budućnosti i jedno... Dve sa Budućnosti i jedno sa Zvezdom. Da. Tri. Domaći. Jeste. Budućnost je usvojila tri u nizu, ali ti si došao... Ja sam došao, da, ja sam bio tada u Beobanci. 3, taj jedan kup. 2001. Prvak Belgije, Rumunije. Osvajač kupa Belgije. Osvajač Euro Challenge kupa, to je najzanimljivija priča. To je najzanimljivija priča. Ajde, možemo tu priču, pa ću posle o Zvezdi. Ta priča je zanimljiva jer čini mi se da nikada više neće rumunski klub osvojiti neke evropske trofeje. To sam ja rekao, da nije. Pritom si odigrao neverovatan finalni turnir, pogotovo to finale.
I ja ću posle da malo se poslužim papirima da ljudi čuju kakve si brojke imao statističke, ali mi reci onako te tvoje utiske prve, pa ću ja to... To je još lepša stvar što si imao 34 godine. Pa i to je ta jedna od brojki koje sam mislio da... Poziv menadžera da ima jednu egzotičnu zemlju za mene. Po menadžeru uvijek kaže. Da, ali ovde je bilo vrlo interesantno. Zašto? Zašto je spustio slušalicu, samo je to rekao. Ja sam se okrenuo prema supruzi i rekao šta je on izgovorio. Kaže, pa šta misliš koja je to zemlja? Sada, opet, mnogi neće verovati, ali sistemom eliminacije, pošto u tom momentu imamo igrače apsolutno svuda, sem u Rumuniji. Ja izgovaram, mora da je Rumunija. Prvo, ne bi mi rekao da je egzotična, da je zaista egzotična. Tako da, izjavio se posle 15 minuta i rekao da je Rumunija. Ja sam rekao, je li Rumunija? On je rekao, kako znaš, uopšte. I... Pristojni uslovi za kraj karijere, jedna zemlja u kojoj nismo znali apsolutno ništa, ni košarkaški, ni ovako, par nekih igrača koji su bili tamo, između ostalih moj kum koji je igrao za Arad par godina pre toga, koji kaže da se fenomenalno... Kome je Krasić? Ne, Krasić igrao sa mnom. Aha. A Zoran Marković iz BFC, on me krstio pa smo tako kumovi, on je igrao za Arad i ispričao kako se lepo proveo, kako je narod prijatan, kako je sve nekako, možda Jugoslavija, ona naša iz mlađih, mislim kad smo mi bili klinci, tako izgleda Rumunija u tom trenutku. I 700 i nešto kilometara mi krenemo iz Beograda ka Ploještiju, inače Ploještije za neupućene, samo pravo iz Beograda. Ni jedno jedino skretanje nije bilo dok nismo stigli tamo, tako da pričat ću o uspomenama iz Ploještija, ali momenat kada smo to učinili u sastavu, ipak mnogo srpskih igrača je bilo. Krasić, Bulatović, koji je u tom trenutku za Rumune svetski prvak, član reprezentacije koja je svetski prvak, Marko Rakočević, igrač iz Crne Gore, Marko Peković, bivši igrač Partizana budućnosti, Predrag Materić, koji je takođe igrao za Partizan, tako da to je bila više srpska nego rumunska ekipa. E, ajde onda ove brojke da ostavim za posle regionalnih vesti, pošto ih ima puno. Fantastično mi se uklapa ovu priču sa posljednjom zvezdinom utakmicom u Euroligi, pa ću malo da uporedim neke stvari. Ne ljutiš, ne? Ne, naravno. Ajde. Time Out Radio S, što bi rekao jedan moj kolega od mog gosta, viši školski, popularni Kuzma gost u Time Outu. Evo, ima nas i na Facebooku, Time Out Radio S, možete nas pratiti. Ako imate neko zanimljivo pitanje, može, mada sam ja prepun pitanja, ne mogu da stignem sve. Stali smo kod Rumunije, ja ću da samo pomenem da si u polufinalu protiv Banvita i finalu protiv ruske Lokomotive Rostov dao 8 od 9 trojki. Prvi meč, znači to polufinale, 16 poena, 2-2 za 3, 4-8 za 2, 2-2 bacanja, 4 ukradene lopte, 4 skoka i 1 asistencija, čitam, znači nisam naučio na pamet. Finale s Lokomotivom, 28 poena, 6 od 7 trojki, 2 od 3 dvojke, 6 od 6 bacanja, 1 ukradena, 3 asistencije, znači 3 od 4 godine. Strašno sam zavirao za tu jednu promašenu. Ili jes? Kad si je promašen pri kraju? Nije, bio je jedan ulaz prilično glup, tačnije nisu je faul. A tu trojku nećem se, ali greška je koju ja nikad nisam ispravio prilike, da, 25, Krasićeva trojka jedna upisana meni. Eto, ja to Krasić kad dođe u goste, onda možemo se... Onda objašnjam. Fantastičan osjećaj, ono što je bitno za tu utakmicu, da od tih bacanja dva su za pobedu. Da, 75-75. Na 6 sekundi do kraja ili 8 sekundi. Tu je interesantno, u momentu kad je napravljen faul, pokušao sam da šutnem na koš. Pokušao sam da isceniram da je bio šut, nisam uspeo i trener Jojić, tada trener Asa Softa, uzeo je time out i ja ga apsolutno ništa nisam slušao. Naime, potpuno je bespredmetno šta reći, ja treba povodim dva penala. Ja sam izašao, gledao sam u pod i doslovce mislio ovako: Kuzma, dobar si čovjek, dobar si igrač, pogodio si danas apsolutno sve što si šutno, nema šanse da promašiš ova dva slavna bacanja. I svi znaju da ja nisam predugo tapkao loptu, inače. Ovde sam tapnuo jednom ili dva puta i jedan put i drugi put pogodio i to je neverovatna stvar za tako malo mesto, za rumunsku košarku uopšte. I još uvijek na Fibinom sajtu stoji da su ta dva bacanja poslala ceo grad na slavlje i napravili su fantastičan spektakl u tom malom mestu, bio je vatromet na glavnom trgu. Otišli smo u restoran u kojem je sve bilo spremno i trajalo, boga mi, do duboko u noć. Tako da,
fantastične uspomene od jednog od retkih naroda ovde u okolini da nas zaista onako vole svim srcem. Rumuni, hvala vam Rumuni. Ja sam prati jedne godine Beobanku i pogodilo se s ti tad baš igrao u njoj i dešavalo se da baš i ne pogađaš trojke, da ima perioda kada ne ide, čisto da ne bude, da stalno šutiraš 8 od 9 i onda smo tako komentarisali kao, ne veze, bit će to kako treba i onda si jednu utakmicu šutno preko pola i dao trojku. Ne znam da si ti toga seći, ja sam ono zapamtio i sve se okrenulo. To kako jedan gest, jedan potez može da promeni. Da, sve. To je neko samopouzdanje koje dobiješ. Sad pričamo onih sad 19-0 zvezdinih u Euroligi. Da. Ja sam napravio jednu šalu posle utakmice. Napisao sam negde na nekim od socijalnih mreža. Šutirao sam i ja 5-0. Ali u tom trenutku Milenko ja imamo 10-5. Da. Tako da, neverovatno je da se desi da celo ekipi nema više ni tehnika šuta, nema više ništa. Samo samopouzdanje. To je ono što je meni bilo fascinantno i što me kolega Ilija pita šta očekujemo u drugom poluvremenu. Odgovorio sam u tom trenutku, ja ne znam šta možemo da očekujemo, jer više samo će sve manje njih smeti da se odluči na, na šut. Da, ti samo se dalje možda stekao već na onom juniorskom šampionatu kad si branio boj OKK Beograda, kad si na prvom praktično bitnom meču dao 42 poena. E, tad nisam šutio trojke, nisam mogao samo dobiti. Si na ulaz, da. I to desni, levi nisi znao. Ne, nisam znao, nisam hteo. A to je zato što si trebalo da budeš fudbaler, o tome u narodnom segmentu. Da. Time out, radi jest, Vlada Kuzmanović i ja tu smo u studiju, malo časkom iđemo segmenta, ali ne davim ga, nadam se puno, sad ću vam ono pravo i za vas. Pomenuo sam u prethodnom segmentu u tom finišu da je bez promaša sa 42 poena donao OKK Beogradu titulu u Kraljevu, mislim da si igrali. U Kraljevu. Jeste. Ali onaj zanimljiv podatak koji ste izneo da eto, nisi mogao da dobaciš do trojke, da nije bio levi ulaz, zato što nisi prošao tu školicu kao i svi od ranije. Sa 17 godina sam počeo i to je bila faktički prva sezona juniora u kojoj mi odlazimo kao potpuni outsideri. Da, mi smo izgubili od Partizana kvalifikacije za odlazak na turnir, međutim Partizan imao toliko lošu ekipu juniorsku zato što su u prvom timu bili priključeni Lončar i Mutavđić i onda nisu imali uopšte razlog da šalju ekipu koja bi bila outsider na prvenstvu Srbije, pa smo mi kao finalisti tog turnira otišli i mi smo bili tamo potpuno outsideri. Ja mogu da se zakunem skoro da su Pehari bili predviđeni za domaću ekipu. Kraljevo imalo jednu strašno ambicioznu mladu ekipu. Očekivao se prosperitet neverovatan, da ta generacija predvodio ih je Goljović, Miljan Goljović, da jednostavno budu nosioci neke buduće kraljevačke košarke gde bi sigurno sve drugačije izgledalo. Mi se pojavljamo nijotkuda, pobeđujemo jednu, drugu, treću, u finalu pobeđujemo i njih. Ja zaista postižem tih neverovatnih 42 poena. Mislim da sam imao 16-16 slobodna bacanja, 1-1 trojke. Negde sam morao da je opalim i ostatak su bile dvojke. Ulazi desni. Čuvao me upravo Goljović. Verovatno su procenili da... Ne, on je bio, on nije bio neki naručit odreben igrač, ali su vjerojatno procenili da sam ja najslabija karika u ekipi OKK Beograda. I znam da mi je trener tada prišao i čestitao, ali znam da je najbolji igrač turnira bio Goljović. Jer je već bio Pehar predviđen. Pisala, ugravirala je njegov ime predviđen. I tako to, međutim, eto, i u tom trenutku ništa se naročito ne menja, s tim što pokojni Marija Novović Šilja, preminuo pre dve godine, moj prvi trener i trener koji me ubacio u akciju, je verovatno to negde prepoznao, video, čuo, pojavio sam se na treningu prvog tima kao jedan od juniora sa nadom da se nametnem. Bilo je 35-6 igrača u Koraćevoj avliji dok još nije postojao ovo čudo od ne znam kako se uopšte zove onaj objekat na mestu nekadašnjeg otvorenog terena. I prošao sam. Pitao sam Šilju godinama kasnije zašto smo prošli ja i još moj jedan saigrač. Kaže, imali ste 20 kila manje i samo sam zamišljao kako će izgledati sa 10 kila mišića više. Da. Tako da. Je li istina da si trenirao u FK Zvezdi? Pošto znam da si u Karaburmi, u Beogradu, u Skarabu, da. U Beogradu, u Skarabur, i OFK Beogradu i u Zvezdi. U Zvezdi sam u stvari počeo, ali mi je bilo mnogo daleko da odlazim. Aha. Znači nisi Karaburma. Bio netalentovan, naprotiv, kažu da si bio jedan od boljih futbolera u generaciji. Negde su negde i pitali koji mi je najveći žal u karijeri, ja sam rekao da što nisam igrao u Premiership ligi. Igrao si na Harlemovom trenutnom portrikanskom, tako da ćemo o tome malo više u narodnom segmentu. Fenomenalna priča kako si odlučio da probaš košarku, jer eto, kao što smo shvatili, bio si dobar i u fudbalu, ali u drugom satu o tome.
Taj kofer bi u Vladi Kuzmanović bio crveno-beo, verovatno, ali da ne bi obojili ovu emisiju kroz te navijačke boje, ja sam dužan u priču kako si ti uopšte prešao na košarku. Išli u posto sestri u Ameriku i da, tamo si upoznao... Da, 86-7. Upoznao si lika koji je rođeni brat Dominika Wilkinsa, tako, Gerald. Ne, njega sam gledao, njega sam gledao i začudio se šta ovaj čovjek uopšte radi, pošto NBA liga do tada nije bila dostupna na našem području. I vrteo sam kablovsku, pošto sam pre podneva provodio kod kuće, s obzirom su svi ostali radili. I video sam da je zakucao nešto, u stvari što do tada nisam video u košarci, pa još jednom, tri puta na istoj utakmici. U međuvremenu, pokojni Draško, sestrin dečko, predlaže da odemo da igramo tu, u lokalu, da odigramo neki basket. Harlem, ono, portorikanski teren. Da, on je bio prilično dobar basketaš, igrao je često na Tašmajdanu, gde se tada igrao dobar basket. Odlazimo zajedno, ja ne znam ni pravila, niti sam ikad igrao sem nešto u kraju, ako to može da se uzme kao neki reper. I ulazimo, 6 ili 7 crnaca posmatra nas, ja kažem onako ispod usta, Draško, reko, oni sigurno znaju da mi nismo lokalni belci, da smo mi neki nesvrstani i tako dalje. Da ne možemo da skočimo. I ako nam bace loptu, možemo da učestvujemo u igri, oni je bace i mi se upoznamo tamo, Bog zna kako, i kreće basket koji nikada nisam igrao posle toga, svako protiv svakoga. Znači imaš nekoliko prepreka do koša. Ako si obišao svog direktnog čuvara, taj te više ne juri. Prosto nalećeš na nekog sledećeg. Koja je ideja? Ako na basketu u Harlemu prođeš šestoricu, lakše ćeš igrati neku košarkašku utakmicu u NBA ligi kad te čuva samo jedan. To je za mene bilo neverovatno iskustvo, pritom nisam uspio da spustim loptu, dobio sam neverovatne batine. Kad god sam je primio, samo sam je bacao, bukvalno bacao na koš. Međutim, Draško je dobio basket. Da. Igrao ga jako dobro. Čudna su pravila, čim postigneš koš, to ti se računa 2 poena, imaš slobodno bacanje. Ako daš jedno, imaš pravo na drugo, ako daš drugo, imaš pravo na treće, posle trećeg si ponovo u napadu, ako si postigao sva tri, ali imaš 5 poena, tako da, onako, prilično je čudno. I on je to pobedio, ja se vratio na Karaburmu. Ali si naučio desni ulaz tu. Tu sam naučio, ne, kasnije tek učim desni ulaz. I onda montiramo, zaista je tako bilo, onda montiramo koš u kraju i tu kreće onako svakodnevno igranje, jer veliki broj momaka je znao da igra i fudbal i košarku i tako smo se svi onako nekako primili, a ja eto par godina kasnije, još jedan podatak, u drugom razredu srednje škole pobedili smo neko protivničko odeljenje sa 2-1. Nisam uspeo, nisam dao go. Faktički nisam igrao, ne bi igrao za odeljenje da je bilo malo više muškaraca. U trećoj godini sam igrao za ekipu škole. Ajde, za kraj samog segmenta, brzo, ljudi ne znaju, eto, čuvali ste tamo tamnoputi igrači koji su vjerojatno fenomenalni, međutim kad si došao ovde i počeo igrati košarku, čuvao te Praja Dalipagić. Praja Dalipagić, dolazi u zvezdu, mi smo prva B liga i igramo prijateljsku utakmicu i Praja čuva mene. Ja sam to Praju kasnije pitao i rekao sam doslovce ovako, rekao, Praja, ti se sigurno ne sećaš tog momenta, ali ja se dobro sećam, igrali smo utakmicu, ja sam napravio fintu, Praja je skočio. Ja sam krenuo na ulaz i potpuno mi je bilo sve jedno šta će na tom ulazu da se desi. Ispričam tim rečima Praji, a Praja kaže ovako, Kuzma, verujem ti da se to desilo apsolutno tako je. Znaš zašto? Kad sam se vratio, hteo sam da pokažem da još mogu da igram, pa sam skakao i na finte šuta na koje nikad nisam skakao. Tako da... Dobro, priča. Ja, dobra i muzika Radi S, ne znam koliko ti sviđa. Dobro. Ajmo onda. Možemo, tu smo, timeout Radi S, Vlada Kuzmanović, specijalni gost. Svašta nešto bi ti još pitao, ima puno nekih zanimljivih dogodovština. Igrao si u vremenu kada nije bilo potrebe u našoj ligi da igraju stranci, pogotovo ne tamnoputi Amerikanci, i uvijek sam se pitao zašto nema Grka, Španaca, Italijana, zašto mora se dovode ti igrači koji su uvijek isporni prema obavezama. Praktično sam shvatio da ste vi bili stranci u to vreme, znaš, kao igrate duže, pa vrtite se tu po našoj ligi, pa nema potrebe da dovodimo neko. Mislim da je kvalitet bio izuzetno veliki. Nekako... kao da nije bilo potrebe. Aj sad malo ovo što je spomenuo, zašto ne drugi stranci, kad si spomenuo Grke, Grci se jako teško prilagođavaju bilo gde, njima jednostavno odgovara ritam života i način života tamo, ali iskreno govoreći nismo imali ni Litvance, nismo imali ni Ruse, jednostavno nismo bili destinacija, zato što je bilo veliki broj dobrih igrača, veliki broj kvalitetnih trenera, tada je mali broj trenera radio u inostranstvu,
mnogo njih se zadržavalo duži period. Mnogo onih trenera koji su pravili i celog života stvarali mlade igrače je postojalo. Tako da se sve to poremetilo u jednom momentu i sad je teško napraviti i postići taj kvalitet u vremenu u kojem živimo, u nemaštini u kojem živimo. To je globalni problem, nije to samo kod nas, ali je problem što smo mi na tome bazirali našu i reprezentaciju i uopšte našu ljubav prema košarci. U ovom trenutku priuštiti sebi izuzetno kvalitetnog stranca naspram svih ovih finansijskih mogućnosti koje imaju za razvijenije i daleko platežnije zemlje nije izvodljivo i onda jednostavno dešava se to što se dešava, da dobijemo neki igrače koji možda i nisu bolji od nekih igrača kojima bi trebalo dati šansu. E, upravo to sam hteo i da pomenem, pošto oni kad dođu ovde dobiju sva prava i neke privilegije koje naši igrači nemaju, i negde sam pročitao tvoju izjavu da smatraš da je bi Rakočević sa takvim tretmanom bio možda najbolji u istoriji. Sigurno, da je Rakočević dobio slobodu, da je Rakočević dobio slobodu koju su dobijali, eto, igrači, američki igrači kod nas, ili uopšte bilo gde u Evropi, pa za njega ne bi bio limit. Međutim, od jednog igrača koji je ipak bio profilisan i usmeren u jednom smeru, stražilo se hiljadu nekih stvari jer su to bili zahtevi domaće košarke. Nisi mogao da igraš samo napad, morao si da igraš u odbranu kod velikog broja trenera, možda negde ekstremno kao što je kod Darka Rusa, ali sigurno da ni Muta Nikolić nije dozvoljavao da baš svako igra samo napadačku, da ne govorim o Željku Obradoviću koji je ipak ide od 91. druge bio tu. Dakle, morao si znaš više stvari, sad od Amerikanca gro Evrope traži onako jedan ozbiljan ofanzivnu igru, a defanzivno može i da se malo sakrije. Negde sam pročitao, pa mi ti ispravi ako grešim, u školi si za neka priznanja koje ste dobili i dobio direktno od Duleta Vujoševića koji je tad... Jeste, to je ta treća godina škole. Je li moguće da koliko te jurite košarka, ne vredno? Da. To je treća godina moje, ja sam išao petu Beogradsku i oformili smo tim koji je nastupao na takmičenju srednjih škola. Ne mogu da setim tačno ko je sve bio u sastavu. Ja sam bio samo jedan od tih 10, međutim odigrao sam celu tu seriju utakmica jako dobro i u Vojnoj gimnaziji je bilo finale protiv, na primer, 14. u kojoj je cela petorka bila sastavljena od igrača koji su već igrali u juniorskim timovima Partizanu, Radničkom, Zvezdi i bili su apsolutni favoriti. Pobedili su, međutim Dule Vujošević je davao medalje i kad je došao do mene, bio je samo još jedan momak u mojoj ekipi, on je rekao bravo mali. Ja sam došao kući, rekao šta je bilo i ako je on to rekao bravo mali, a nije rekao devetorici pre mene, a nisam mali, i tako je u stvari to krenulo. OKH Beograd je bio najbliža destinacija, tu sam se pojavio koliko već dva dana kasnije i tu postoji još jedna mala ovako anegdota. Mile Simendić, tadašnji trener, pošto sam ja došao se predstavim i da kažem da bi volio da treniram, pita, a gde si trenirao ranije? Rekao, u Skaraburme. On kaže, nisam čuo da postoji tamo košarkaški klub. Pa rekao, nije košarkaški, fudbalski. Nije pitao gde si trenirao košarku. Da. Za malo dođeš u Partizan iz budućnosti, to su ljudi zaboravili, ali to ćemo u narednom segmentu, jer imam još jedna ima zanimljiva pričica vezana za ovu, kako si revanširao košarci koja je te jurila, ti stalno beže od nje. Ugodno ćemo voziti i ovih poslednjih pola sata time-outa sa Vladom Kuzmanovićem, a mogo je da bude i Kovačević, ali promenili ste prezime, tvoj dede je promenio po Kuzmanu, jel da? Pretka našeg Kuzmana, tri brata Kuzman. To nije onaj iz Ubistva predmišlja? Ne. Kuzman je brat Marka i Cvetka, od Marka su nastali Marković i Cvetka Cvetković i Cvetkova pijaca je od tog jednog od rođaka. Stvarno? Da. A Kuzman... Samo smo i faktički Kuzmanović i rođake nemamo Kuzmanović. Evo te rođak, sve sa Kovačević. Dobro, ne fali nam ni ovako, ali dobro, mi te kao ponadim ku Kuzman, pa tako nam bude lakše. Pomenuo sam da si za malo došao u Partizan, eto to ljudi ne znaju. Iz budućnosti. Završio sam u budućnosti, vratio se u Beograd, došlo je do ulaska Danilovića i Divca u Partizan. Da, Dini Paspalj, koja je tu već bila. Jeste, osvojena titula, preuzeli su nam titulu. Mi smo tada igrali Jadransku, domaću i Euroligu. Mislim da smo u finale ušli sa 70 i nešto odigranih utakmica, Partizan sa 40 i nešto. I nama je bilo samo da se završi. Sećam se da je Stevan Ajšvej postigao neku nenormalnu trojku, samo što je ušao s klupe posljednjih 6 sekundi i to je okrenulo celu priču na stranu Partizana. Partizan osvaja titulu. Ja ostajem i odlazim iz budućnosti i Divac kao jedan od ljudi iz uprave me pozvao na sastanak koji sam naravno
prihvatio onako vrlo radoznalo i svesrdno i sačekao ga, video se s njim. Postojala velika želja da dođem, Vesa Petrović je odlazio i ja sam u jednom momentu samo rekao da je najveći problem koji imam ako bi otišli i Šćepanović i Jova Stanović. Prvo, to su bili već igrači koji su jako kvalitetno igrali dugi niz godina, a druga moja briga, da kažem briga, bila je što bi onda ja bio jedini od 32 godine, a najbliži mi je bio Vule Avdalović koji imao 23 ili 4. Tako da teško da bi mogla da se izdrži u tom ritmu, pa je to bila moja onako neka briga. Međutim, Partizan pravi zaokret, odlaze igrači koje sam spomenuo i ne dolazim, već idem u inostranstvo, u suštini relativno kasno i praktično neočekivano. Nikad nisam ni mislio da ću igrati u inostranstvo. A za malo došli u Dallas, to te ovaj, tvoj drugar Igor Koško, da, stavio u CV. Jeste. I Rigaudot je bio daleko atraktivniji u tom smislu, pošto je već bio poznat igrač i rekovalescent, trebalo je malo marketinški napraviti nešto, on odlazi. Ja ne mogu kažem da sam verao u tom trenutku, ali pošto Igor nije čovjek koji pravi šale na taj račun, posle sam bio krajnje onako ubeđen da je to moglo da se realizuje. Da, ali si NBA san ostvario kroz Houston Rockets, bio si i scout, ali ono što sam teo da završim ovaj segment je da se revanširao košarci tako što nisi završio onaj DIF, sportsku akademiju, da nisi dao iz košarki. Da. Moguće. Pa čuo sam da je nemoguće položiti i da najgore prolaze bivši igrači, tako da nisam želeo uopšte da isprobavam tako nešto. Ne, ovdje ti neće biti loše, iako je ostao još taj završni segment, nije iz košarke, nego će iz muzike da bude, može? Može, dogovorim. Tu smo u završnom segmentu Time Outa, Vlada Kuzmanović, moj gost, muzika radi Jesmo Prija, to mi je onako rekao, naterao sam ga, dogovorili smo se oko odgovora, međutim, znam šta bi on više volao od nekih pesama. Ne možemo ono ako umrem ili zaginem, ali red je da pomenemo da si izljubio tu pesmu, da si je volao. Ti inače imaš poreklo iz Makedonije, pa igrao si za Makedoniju. Nisam. Na kraju se prijavio čisto. Da, imao sam. Trebalo mi je pasu da je putovo malo. Dobro, nećemo tome, to da ne čuje. Da, bila je emisija jedna koja je dosta često išla na satelitu RTS-a. Uradila Tanja Adamov ima je negde na internetu, ja sam je okačio. Ima je na YouTube, da. I s obzirom se radi o domaćim numerama, ostalo je onako nešto što nisam spominjao, a nije bilo prilike vezano za stranu muziku. I onda, eto, kad smo već to, ako te to zanima. Da, slobodno, znači... Tu sam i rešio da pomenem onu moju bruku, nisam je zaboravio. A šta si, koja je bila? Pa radio sam s tobom jednu priču i ti si mi pominjao da voliš Nirvana, odnosno Kurt Cobaina, a ja nisam tad znao, mislim, ja sam totalno bio u nekom drugom svetu i došao kod mog pretpostavljam i rekao, nešto mi je rekao diktafon, ne mogu da provalim šta je rekao, kaže, ma to ti neki bend. I onda sam tako i stavio, kao neki bend. Da, neki, kao neki, kako sam, još sam ga nešto i prekrstio. I onda posle kad sam shvatio šta sam uradio, rekao, jao, Bože, zemlju otvori se, tako da, eto, za mene on bio bend neki. Neki bend je bio mnogo dobar neki bend i ostaje onako velika šteta što ne postoje više iz razloga poznatih. Uh-huh. Peppersi su bili prvi moj neki ludački izbor, naime tih krajem 80-ih spotovi se nisu toliko često vrtili na televiziji, pojavila se numera Higher Ground, obrada pesme Stevie Wondera, sa 4 potpuno nenormalna čoveka i to mi je odmah upalo u oči i to je bila prva pesma koju sam uopšte odslušao što se njih tiče, da bi kasnije naravno svaki album, do ovog momenta od pre par godina kada postaju jedan onako potpisuju ugovor da svake 2 godine mora da izađe album i to više nema nikakva smisla. Da, tako da supruga i ja 96. smo bili u Budimpešti, kada smo jedva našli Budimpeštu, nije bilo autoputa, išli smo kroz sva sela moguća, jedva stigli na koncert na kojem je bilo 2.500 ljudi svega, uživali na tom koncertu, da me neko pitao broj numera i redosled numera koji treba da bude, vjerojatno bi bio moj izbor. Tako da posle ovoga Indije i ono sve što se dešavalo, jedna velika komercijala i gubi se neki smisao i draž. A tu se vratim na ove naše muzičare, Caneta i Koju, na primjer, pošto oni ipak jedini izvorni ostali onako... nisu se prodavali. Kad kažu, mi smo uvijek bili iskreni. Onda sam dugi niz godina razmišljao šta to znači biti iskren i shvatio sam da je tajna. Oni jesu ostali autentični, Peppersi nažalost nisu, ali ima mnogo muzike koju sam propustio. EKV nisi, tako da... To nisam sigurno. Sad je otkrivam, ali ovo novo što se svira i što se vrti na VH1 i ostalo, ja nemam onako baš nikakve komentari i ne znam kako će uopšte
da se odnosi budućnost prema tome, kao šta pamtimo iz tih godina. Ako je to Lady Gaga, onda je to strava i užas. Poslednjem ovom što se radio prenosu zvezde, zagrlio se Iliju, teo se nekako da bude šarmantan ovaj kadar, međutim on se to nešto nije snašao, tako da ovaj, nemoj da se ljutiš što ćemo posle slikom, ja ću biti mnogo druži ljubio. Znam da vam fali ovaj, Dragana Kosjerina, ali... Ovaj, Ilija nije očekio taj pa, malo se tu nešto zbunio, ali dobro, pozdrav za Iliju, pozdrav i za Draganu, eto, možda vam ona fali. Dragana je valjda na RTS-u sada. Jeste, da, nego ste radili zajedno, pa neko možda jeste, je tu sad on, malo. Vremena mi ističe i ti nisi za veterane, mada znaš i da osvojiš neku medalju i za, na Evropskom prvenstvu za veterane. Jest, to je ta jedna i Dragiša Šarić prošle ove godine sa ekipom iz Novog Sada. Prvi put sam učestvovao, a prvi put sam učestvovao i na tom Evropskom i ovaj, pošto su mene izglasali da budem trener, dao sam neopozivu ostavku posle najvećeg uspeha i osvajanja bronzane medalje na to mesto. Ove godine u Americi teško da ćemo se organizovati da idemo, izuzetno je skupo, a sledeće godine u Novom Sadu. I to možda bude veoma interesantno i da naša javnost bude upoznata kako to izgleda. Ono što sam video u Češkoj bilo je fantastično organizovano i ja bih volao da dobijem snimak. Mislim da imamo negde u našoj internoj dokumentaciji snimak kako je to izgledalo, kako izgleda defile pred 1000 i nešto ljudi i koliko to u stvari prija. Eto, kad nisi mogu u Atlantu. Kad nisi mogu u Atlantu, eto, bar onda u Ostravi. Da, da, zbunio bi protivnik sa svojim sedam kosom, mada po godinama ne pripati. To i po tom tvom mirnom ovaj, izgledu i staloženom ponašanju. Meni vreme ističe, namjerno nisam pomenuo neke teške teme, poraze od Meša, ne znam, BFC, to svi pominju onako to kako si prošao. Teo sam da bude jedna vešna. To sam objašnjavao i objašnjavao. Da, vesela emisija da bude, pa da mi dođeš ponovo onda. Da, ovako bi bilo kao nemoj. Šta reći sledeće nedelje? Da, pa radimo emisiju, ali Kontić reka. Kontić reka, ništa. Ništa, šta ti kaže. Hvala ti puno, puno zdravlja, puno sreće i tebi i tvoje porodici, Lidi i dvojici sinova. Kolja i kako Kosta. Kosta, eto. Kosta je stariji. Pozdravim ih ovom prilikom i sve slušalce. Kostu sam upoznao još, ali ove Kolju nisam. I drago mi je da, eto, posle koliko? Od 92. Možda i kasnije, ali nema veze. 10 godina. Prvi put si kod mene, vreme se meri od mene i nadalje, tako da. Hvala ti, Vlado, puno. Uživajte uz muziku koju Srbi najviše voli od 16 i uz Renu, tako da, eto, imamo pojačanje kada je nedelja u pitanju, debito je danas, pa pružite podršku slušanošću na neki način, a sledeće nedelje Kontić, pa daj i njega da podržim. Ajde. Ćao.